Čestitam na nagradi, pošto je tako red da počnemo ovu emisiju. Da, nagrada za životno delo. Pa. Hvala. Na meni je još samo da umrem. Ja sam sve to sad završio sa ovom nagradom. Ali ste u Ninu izjavili da ne biste voljeli da budete prisutni na tom događaju, to kad budete umirali. A da, da, ne bojim se smrti, ali da, to sam, da, pričao sam to u nekom intervju. A dobro, to je u stvari čovjek valjda navikne na to da ga vole i da, ovaj, da kažu, ja osvane, ovaj Lana je genijalan, pa eto, dodele mu Sterijinu nagradu, pa prva nagrada Zoran Radmilović, pa to sve. Jel to može malo čoveku da utara neku vodu u uši, pa da navikne na nagrade, da se nagrade podrazumevaju? Ja sam to nekoliko puta govorio, ako si pročitala ovu rečenicu u Ninu, onda si mogla i ovo da pročitaš, što ću sada kaći. Pa prepričajte gledalcima da ne moram da. Ja. Nagrade bi u principu trebalo da se ne tiču mene, mene dobitnika, nego bi žiri trebalo nagradu koju daje meni praktično da uputi omladini, generacijama koje dolaze iza mene. Da bi ih uputila kako treba da se radi. To bi trebalo u nekom idealnom društvu da bude. Kod nas, međutim, to nema nikakve veze, pošto jedna ekipa žirira od malih nogu mojih, a i njihovih malih nogu, pa do danas. I kada se nešto promeni u tom žiriju, kada taj jedan od tih žirija ne bude prisutan na dodeli bilo koje od ovih nagrada, onda to ne znači da se promenila klima u kulturi, nego da taj festival nema para. Jer da ima, oni bi sigurno tu bili. Pa u našoj kulturi jedna klika od 3, 4, 5 ljudi vlada već godinama. Decenijama, ne godinama. I to suvereno vlada nagradama, sudbinama ljudi, postavljanjem od direktora muzeja pa do direktora upravnika pozorišta i tako dalje. Naravno, ta klika u kulturi je uvijek vezana sa Skupštinom grada koja to radi. Počeli ste odgovor tako što ste rekli u idealnom društvu. Moguće da to znači da mi nismo idealno društvo? Da, znaš da sam imao nekoliko repera koji su mi govorili da je to tako kako ti kažeš. Nismo idealno društvo. Nismo. Pa onda ne bi bilo materijala za kabare da smo idealno društvo. Naravno, to bi bilo dosadno. Da, ne bi bilo društvo, ne bi bilo materijala, pogotovo ne za satirični kabare. Da. Ali bilo je nekoliko izjava koje su meni bile jako simpatične na temu vlada, i pošto smo to prvo zakačili u ovom razgovoru. A to je bilo otprilike, meni je svaka vlada višak, ali smatram je nužnim zlom, otprilike kao kasapnicu i slične stvari. Pa šta ste vi, anarhista u biti? Pa u suštini to bi se govorilo da, ta izjava bi trebalo da znači to. Da. Da, praktično da. Pa, sloboda jeste jedan od oblika anarhije. Naravno, ja sam za jedan civilizovani oblik anarhije. Što znači da sam u nekakvom prevodu koji bi bio prihvatljiviji gledaocima, a i slušaocima, ja sam u stvari samo za slobodu, ni za što drugo. Eto to, ako je to neki odgovor. Dobro, ali onda kad odete, evo, bili ste u Australiji, a sad povode su različiti, dobro, pa gostovanja kabarea, pa pre toga nekoliko godina u Americi, pa Kanada. Da. I tamo srećete te naše ljude. Da. Čija se struktura menja, jel? U ovih poslednjih 10 godina, kako obično kažu, otišli su naši najškolovaniji i najbolji. Nekakve drugačije porodice su odlazile ranije, ali kogod daje, što tamo najčešće pitaju, kao glasnika iz ove zemlje, jel promovišete, bolje nam je, vratite se? Pa ne bavim se tim, ne bavim se promocijom, to... Dobro, ima promotera koji su daleko zahvalniji kao u toj ulozi. Kaže, ne promotiram nikoga, ali mogu da kažem ko su ti ljudi koji odlaze. Odlaze ljudi koji iz očajanja idu da bi se doveli do nekog civilizacijskog nivoa koji spada u minimum, po njihovom mišljenju, u minimum. To znači da imaju stan, hranu, da odu nekuda, da se vrate, da mogu da plate svoje slobodno vreme i tako dalje. Oni postavljaju pitanje koje bi u stvari trebalo da zadovolje odgovor, tamo je užasno. Aha. Tamo je užasno i bolje što ste otišli, bravo, čestitam i tako dalje. Ja im ne dajem te odgovore, ali ne kažem
ni da je užasno, ne kažem ni da je dobro, zato što realno govoreći ovde nije ni dobro, ni užasno. Nego je? Neka sredina koja je po meni sredina koju smo zaslužili. Ako smo je zaslužili, onda bi bilo glupo izbjegavati i nagradu i kaznu. Mm-hmm. Evo vidite kako ja prihvatam elegantno tu nagradu, baš zbog toga. A ovaj, ta pitanja, je li tamo bolje ili ne, su nekad vas dovodile u situaciju da razmislite kao, pa da li bi trebalo ipak otići iz ove zemlje, pa se baviti nečim drugim, što to vam nije strano? Ne, sad se ne isplati uopšte otići iz ove zemlje. Zato što imamo toliko ekipu ovih umnih ljudi koji nas vode u Evropu, nema razloga da... Doći će brže oni kod nas. Oni će nas da odvedu već tamo, da. Kako izgleda to tamo? Odete, pa vas dočekaju neki i to kad pitaju kako je, kako opisuju nostalgiju? Na koliko dugo ste otišli najduže na ta gostovanja? Reći vam nešto što mi je bilo vrlo, vrlo mi je bilo onako, da ne kažem tužno, ali mnogo mi je bilo tužnije kad su govorili ti ljudi, nostalgičari ti, kada su govorili ono vreme, Titovo, kada nisu smeli da se vrate. Međutim, oni danas mogu da se vrate, neće ih niko uhapsiti, ali se oni ipak ne vraćaju, verovatno nekako stida da nemaju dovoljno novaca da bi fascinirali komšiluk ili, ne znam, neki razlog postoji sigurno te vrste. Kaže jedan čovjek na Novom Zelandu, ne smije da mu kažem ime, inače mi je drug. Ne vraća se zato što ga žena davi i gnjavi tamo da bi ostao još malo, da zaradi još malo para i tako. Kaže, pošto je popio malo, kaže, znaš ti da sam ja nešto razmišljao, kad bi ja sad počeo da kopam ovde rupu, ja bi izašao tačno negde kod Kragujevca. Jao, pa fenomenalno. Onda čuti jedno vreme i kaže, a jel znaš gde mene traže kad se napijem? Kaže, gde? Na aerodromu. On uvijek se napije, ode da bi, eto tako. To su mi bile onako i poetične, a zato vjerovatno i tužne ti oblici nostalgije. A kako reaguju na te priče koje odete pa im pričate tamo? Bili ste sa Sekom, jel? Seka Sadić i vi poslednje. To veliko putovanje je bila Australija kao destinacija. Jeste. Mi smo imali dve predstave, Seka je imala svoj nastup, ja sam imao svoj nastup. Pa oni su željni pre svega bilo koje priče koje se tiče Srbije. A pogotovo ako je priča još nekog koga oni već poznaju u stvari. Tako da mi na neki način se srećemo i kao poznanici, pošto nas oni identifikuju sa svojim komšijama, a na drugi način je direktan kontakt sa pozorištem i sa javnim životom zemlje odakle su otišli. I naravno da je to lepo. Dobro, Lane, a sad u žargonu muzičara koji odlaze to u inostranstvo, naravno ne poredim s ovima što idu kod Gazda Pere u Frankfurt na Majni, u kafanu i tako, nema pozorišta. Ti svi odlasi u inostranstvo se tretiraju kao, da kažem, neka vrsta tezge, kao grubo žargonski. Da. Jel to jeste to? Jel to sad jedina u stvari zarada u glumačkom svetu u kome su plate ovakve, status ovakav, ono, kažu glumci, nikad gore u životu nego sada? Jel to jedini način da se nešto zaradi kad se ode malo u inostranstvo pa se priča našim ljudima ne, u rasti? Nije, to je netečno. Netečno? Ja govorim o svom slučaju, ne znam o tuđem slučaju, ja govorim o svom slučaju. Meni nije motiv, mi uopšte nije novac. Mada ga ne odbijam, naravno. Niti idem besplatno tamo. Idem za novac, ali ne uzimam neke enormne svote, niti uzimam pa minorne, ali ja i ovde imam visoke honorare. Meni ni ovde nedostaje ništa. A u drugima ne mogu da govorim. Pa ne, to pitam, evo sad kao to novac, kao nepristojna tema, jel, uopšte u svakakvim pričama. Bio vas je glas nekoga koja je izašao iz podele iz te priče o snimanju srećnih ljudi zbog toga što ste tražili 100 dinara veći honorer od najbolje plaćenog glumca. Naravno, ne zbog para, nego zbog statusa, ali inače. Ne, nije to istina. Ja ne ulazim ja u tuđi džep, ja ulazim u svoj džep. I iz njega ne izlazim. Hoću da kažem ovo, da sam tražio jedan honorer koji je bio dogovoren pre nego što su počelo snimanje. A onda je došao producent i objasnio mi da ne može da mi da taj honorar
zbog nekog poreza, nego može da mi da 100 dinara manje. Evo, onda sam ja, tada sam ja vratio to. Tačno je da za zbog 100 dinara, ali... A, drugačije kontekst. Drugačije malo, da. Pa ne, zato što kad čovjek iščita pres, a je inače oslušne priče o čoveku od koga očekuje da ovako, ja sam mislila sad ćete odmah da me napadnete, kako ste došli da kažete ne mogu da razgovaram o tome, tako, ovaj, o kome vlada mišljenje, dakle, da je ovaj, svađalica, da se lako naljuti, da limitirano odgovara na pitanja, da ima loše mišljenje o novinarima i tako dalje, ovaj, a onda još kad tome dodaju to, kažu Lana jako voli novac, onda ovaj, ne očekujete da taj neko odlazi na jednu veliku turneju i da sve to da kao ovaj, poklon jednoj, jednoj fondaciji koja se bavi decom koja su ostala bez roditelja. Pamtim da je bila u pitanju neka tema, možda bi ovo bilo zgodno da kažem. Ovaj, rekli su mi da bi trebalo da, da to radim, a da će novac biti utrošen za... opremu bolnice za decu, za porodilište u Bosni, u srpskom Sarajevu. I ja sam se vratio sa tog ovog gostovanja koje je trebalo da bude nedelju dve dana, a zadržao sam se nekoliko mjeseci. I vratio sam se i ovaj, posle sam otišao u Sarajevo i tražio da vidim gde je to. Ne da bi se divio tome, nego da vidim jednostavno šta sam, za šta sam u tabo toliki put. Tamo je bila ledina. Tamo nije bio ni temelj. A pre nego što sam se vratio ovdje u zemlju, ovaj, u, pošto se završila ta turneja, i pošto je prihod bio veliki, ta žena iz kola srpskih sestara je iznela jednu gomilu novaca na sto i rekla mi da ja ponesem to. I ja sam to odbio da pipnem te pare, pošto sam došao za to, nek se kola srpskih sestara bavi time, to, tim transportom tih novaca, zato što je u to doba jedna ekipa ljudi šetala po inostranstvu i marisala pare na, na temu rodoljublja za srpsko ovo, srpsko ono i tako dalje. I pošto nisam hteo da uđem u tu ekipu tih ljudi, nisam hteo ni da uzimam taj novac. I a sad me ta žena onako dosta zatečena situacijom da ja neću da uzmem novac, što je verovatno neuobičajeno, kaže, pa šta ja sad radim sa ovim novacom, šta sa ovim parom? Kaže, ne znam šta, dajte nekom poslovnom čoveku koji dolazi ovde. Kaže, ma nemojte to, poslovni čovjek, to mi je sumnjivo, to je sve sumnjivo. Pa kažem, dajte nekom popu, oni dolaze ovdje. Ne popu! Izgleda da se sveštenici imaju još gore iskustvo nego sa ovim zulumčarima. Eto. Sad će neki poslavak da kažu, ni u Boga ne veruje. To govora sveštena lica. To ne moram ni da govorim ništa, ovaj, neću izbeći kleveti, kako da kaže, da. Pa je li vas to još nekad potreste, to kad čujete nešto ružno o sebi ili... Kada je budala usamljena, ona nije toliko opasna i ona, to što je ona budala, ona uspeva da ispravi. I tada me takva budala ovaj, ne iritira, nego me, ovaj, u stvari vuče me, više mi budi u meni ovaj, jedan genetski kod koji imam od moga oca koji je bio pedagog, da mu kažem, sine, ne lupetaj gluposti, to nije to, nego je to. Da se popravi. Imam, znači, nade da bi on mogao da se popravi i da nauči nešto. Ako ne zna. Nije važno. Ali u javnom životu su budale udružene. I one ovaj, imaju svoje udruženje, svoje zajednice, asocijacije, koje su ovaj, finansirane. Tako da su njihovi napadi, bez obzira što su tupi, stupidni, idiotski i tako dalje, oni su uvijek sinhronizovani i dobro finansirani. E, oni me ne uzbuđuju, ali me, niti me pogađaju, ali me pogađa sudbina ljudi koji mog naroda, celog naroda mog. A ja sam po, ja sam rodoljub, uobražavam da sam to. Nacionalista i rodoljub, naravno. Come rain,
Dobro, a šta je to? Je li to neko razočarenje? Šta je to kad čovjek povuče crtu i kaže ja sad više neću da živim u Beogradu i mrzim da me ovo prepoznaju i sve ostalo što mi rade, pa ću da idem tamo negde na farmu. Koza? Jesu koze bile u pitanju? Nije bila farma pre svega, nego radionica moja u kojoj sam imao i prostoriju gde su bile koze. Ma da, ima neka samo kao jedine svedok tog vremena u novinama, lepa fotografija s kozama. Jeste, da. Dobro, a šta je motiv da čovjek ode iz grada? Biznis. Ma ne, nije biznis. Nije ni radila radionica, u to vreme je bio rat. Nego, ima jedan čovjek koji je, on je dao, taj izraz je izmislio, taj psiholog, psihijatr, valjda, Freudov đak. On je rekao da je otišao tako isto, da je otišao da bi izbjegao emocionalnu kugu, to sam od njega ja ukrao taj izraz i koristim ga već drugi put. Zato što jednostavno nije mogao više da uživa u onome što je lepo, niti da prezire dovoljno ono što je loše. Nije mogao da se determiniše u odnosu na druge, izgubio kompas, drugim rečima. I da je zbog toga otišao. Tako da sam ja sebi uvalio taj izraz, pa u stvari za jedno takvo osjećanje zbog čega sam ja otišao, njega sam ja nazvao emocionalna kuga. I da bi to izbjegao, ja sam otišao. I koliko ste dugo bili van grada? Dve i po godine. Pa šta vas je nagnalo da se vratite? Pa vratio sam se zbog nekog dosta, rekao bih čak i poetičnog razloga. Neki događaj je jednog mog kolegu odveo na van pozorišta i onda su tražili da ja zamenim njega, pošto je on to želeo. Uh-huh. I onda sam ja došao i tako se i nastavio sve. I ostali zbog toga? Ne. Pa ne, često se pitam, sad okrivljujem njega zato što sam se vratio. Da se kaje. Da. Nisam ga zreo tada, ali pitaću ga, kaješ li se što si i mene zeznuo ovako? Gde bi mi sad bio kraj da sam ostao tamo? Da. Da, ali dobro, čeprkate po bašti, koliko shvatam, u toj kući gde živite. Volim taj posao uopšte, baš to van. Mada volim i posao koji je, kozu volim kao životinju. Uh-huh. I postao sam veliki stručnjak za veterinar, za koze. Da, i umem da lečim, ali samo koze. Koze i neke ljude, neke bolesti kod ljudi. Kao, na primjer? Kožna ogolenja. Znači, neke mikoze, tako. Kad navale posle ove emisije da traže leka i spavaju. To sam umeo, nekoliko puta sam izlečio neke ljude. Tako ti šuga i tako ti stvari. A koze lečim onako iz cuga. A je li privilegija kad jedan čovjek možda kaže dosadno mi je da idem u pozorište, pa ne ide u pozorište, pa dosadno mi je da glumim ovo i ovo u pozorištu, pa dosadno mi je, ne znam, da naučim tekst, hoću da ga čujem na sluške. To je sloboda. To je sloboda. A sloboda se po definiciji ili otima ili poklanja. Meni je nisu poklanjali, ja sam morao da je otimam. Te prema tome, to što nabrajaš, to upiši u moje siledžistvo, a ne u poklon nekoga. A je li to siledžistvo teži put, jeste, pretpostavljam? Naravno, to je uvijek teži put. Pa s kim se vi družite? Sa tobom. A dobro, sa mnom danas, trenutno. Inače, ko su vam prijatelji? Su to neki ljudi iz tog posla kojim ne, se bavite nisu, ili ne, ste... Ne družim se sa ljudima iz ovog poziva. Odavno već. Mizantrop. Jel to se tako pa kaže? Pa to tako kažu, jesu. Evo sad kad smo se peli, bio je jedan tako nepristojan grafit, da je meni bilo sramota da kažem snimateljima, ja slikajte ovo krupno, ne znam da li su radili. Isto je to bilo neko seksualno uznemiravanje u tom tekstu. Pa sam mislila, Bože, čim vide Laneta ovde, misleći više da piše grafit. Da, misle da sam pisao grafit, da. Dobro, pa što se dešava s tom krivičnom prijavom? Svele su to na izvinjenje, na i tih 70 tih organizacija svelo se na 3. Pa. Dobro. Tako da se stvar se svodi na ništa. Jeste se izvinjavali?
Ne, nisam se izvinio. Nisam se izvinio. Ko se izvinjavao u vaše ime? Pošto je protiv vas bila krivična prijava. Ne, hoću nešto drugo da kažem, u vezi toga. Dobro. To je bio jedan niz priča koje su spadale u građu i leksičku i etnograđu ovog naroda. Priče koje su bile, koje se pričaju svuda, mi svi znamo te priče. Kada bi to što sam ja ispričao uporedili ta dva teksta, kada bi se stavila, ta zbirka tih tekstova, kada bi se stavila u odnosu na, i merila u odnosu na knjigu François Rabelaisa Gargantua i Pantagruel, koja spada u klasiku. Ovo što sam ja pričao o ženama, o svemu tome, to bi bilo smešno. Stvarno bi bilo onako, to je čedno, nevino. Ako ne i smešno, koliko je nevino u odnosu na Gargantua i Pantagruel. Gde François Rabelais, recimo na 6-7 strana, pošto sam bio napadan za nepristojnost, sam jezik kvario. François Rabelais, to je velikan, na 3-4 strane izlaže studiju kako se najbolje briše zadnjice. Čime? Šta je to? Da li korom od drveta, da li jastučnicama, da li kosom voljene osobe, da li ovim, da li one. I na kraju da bi posle te cele analize došao do pačeta. Da su stani malim pačetom to najbolje uradi i posle pustili su pače. Ja ne znam, kada je bila ta rasprava, govorili su o etnograđi i da to nije etnograđa, da to nije, ne spada u etnološki, ne spada u leksiku, ne spada ni u što. U stvari, to je ništa. Ja ne znam da li je moguće da postoji takav bilmez, takva volina, koji je pritom još i neki etnolog i koji se bavi jezikom ili tako tim, koji može sebi da dozvoli da kaže da je nešto što je izgovoreno na srpskom jeziku, da ne spada u građu. To bi otprilike bilo isto kao kada bi seljak oruči njivo iskopao glavu, recimo, Trajanovu. A u muzeju mu vratili to i rekli, ne, ti si amater, ti si seljak, nije, ne, to ne važi, vrati to. To bi otprilike bilo to. Ako bi moglo uopšte, ako upoređenja su uvijek nesavršena, a komparacije često nemoguće. Ali evo, ovo sam uzeo kao jedan primjer. Hajdemo dole. Dobro, ali ja moram reći da sam ja gledala po neku od njih i imala sam utisak da je to onako na granici. Meni je to u stvari najzanimljivije. Jel ste dolazili uopšte u dilemu, pa jel to ipak možda nešto uvredljivo? Jeste preslušavali to što ste govorili, jeste iščitavali ponovo da se uverite, jel to stvarno nekog moglo da povredi? Da bi mogli da razgovaramo na ravnoj nozi u vezi toga, vi morate da pročitate Branka V. Radičevića Sujeverice i druge reči. Dobro. U kojoj je sve to što sam ja govorio već napisano i objavljeno u Prosveti. Pitam, znači tu... Vi možete to sebi da dozvolite da ne pročitate. Ali neko ko služi... Pošto se ne bavite tim poslom. Ali ta volina koja tužuje i govori to, ona bi morala da zna da elementarne stvari iz svoga jezika pročita. Evo, možda sam ovim oduzeo mogućnost mom advokatu da me brani na sudu od izvinjenja. Aha. Dakle, proces još uvek traje. Da, to je kao revolucija koja traje i tako. E, moram sad samo ovo da pitam, pa vi nemojte da zagovorite. Šta vam je žena rekla posle tužbe? Šta ona misli o onom što ste pisali i izgovarali? Moje žene. Vaša rođena? Ne, ja sam se razveo. Izvinite. Ali žena sa kojom živim je... Nije komentarisao, ona je smatrala da je to u redu, to što ja radim. Mislim, to što govorim. A ne znam, nisam o tome sa njom razgovarao. Je li ona uopšte ima pravo glasa? Mislim, pitale bi sve ove žene koje su se bunile protiv vas. Odnosno, onog što izgovara. Pa ne razumijem suštinu pitanja. Inače bi odgovorio se... Kako žive žena pored Laneta Gutovića? A to si htjela da pita. To Laneta koji... A to je bolje pitanje za ženu, za mene. Dobro.
Ne znam kako živi žena Lane Togutovića, ali nam je Vlasta Velisavljević celoj ovoj ekipi pričao kad smo radili emisiju Jedan dan sa Vlastom. Kad je pričao o Golom otoku, on je rekao, ma šta je to 3 godine, leto, zima i gotovo. Da. A kad je pričao kakva je saradnja sa Lanetom Gutovićem, on je rekao, to je nešto malo teže. To je u odnosu na Goli otok, mislim, drugi stepen poređenja. Vlasta je pre svega divan glumac, prva stvar. I, ali pati od onoga od čega patimo svi mi, odnosno od čega ceo ovaj narod pati, od improvizacije, znači od nečega što, ma dobro, nema veze, lako ćemo to. To usput, malo čas smo vodili temu o improvizaciji, o ljudima koji se bave poslom pa improvizuju ovako. To je naravno sindrom celog, to je sindrom, ne simptom. A mi smo radili kabare, koja je forma koja jedino što ne trpi, to je improvizacija. Nema nikakvih, ne sme da bude promašaja. Ako je promašaj jedan, onda on vuče za sobom jedan niz promašaja koji na kraju dovode do toga da praktično publika ne zna šta si hteo da kažeš. Ali, pošto smo pre toga već radili tekstove u kojima je to bilo moguće da se improvizuje, odnosno izgovoriš na brzinu, ono, dobiješ tekst, ispričaš to i doviđanje, ideš kući. Onda je Vlasta pokušava da to radi i ovde. E, onda sam ih ja maltretirao, naravno, da oni nisu navikli na mene da takvog, nego. Tako da sam je bio malo čudan i... I odatle ti tragovi, jel? I repovi. Kako su reagovali one koje ste prozivali kroz satirični kabaret? Kroz satirični, ja sad... Da. Za razliku od ovih prethodnika o kojima smo govorili, o ženama, dobro, koje su prozivane kroz jedno takvo... Tako su se one osetile prozvane. Ovi ljudi u kojima se konkretno govorilo, direktno govorilo, oni su se pravili da to od njima, da se to uopšte ne odnosi na njih, da se to odnosi stvarno na nekog drugog, a da o meni to se... Nisi vedno, ne o meni, niko ne o mene nikog nije pomenuo. Eto tako. A jeste dolazili u pozorište, gledali kabaret, ti prozivani? Jesu. A jeste nekad neko javio da kaže, znate, Lane, možda bi ovo moglo malo da se upegla i nije ovo baš pretarano pristojno što govorite o... Ne. Nije. Hteli su da bace bombu jednu. Pa da sitnica, kada? U pozorište su hteli da bace bombu, a i tada smo odložili nekoliko predstava da bi se taj smirio, valjda, ko je, niko nije ni utvrdio ko je taj koji je hteo da baci bombu, ali smo morali da pravimo pauzu. I Srđan Miletić, koji je igrao u tom kabarevu, on ga je nadrljao, bio u vojsci zato što je igrao u kabarevu. Otišao je u Đakovici, služio vojsku. U nekom bataljonu koji je bio kaznen i tako dalje. Tako on kaže da je bio kaznen. To spominjanje političara i ostalih raznih koji se pominju o satiričnim kabarejima, svi su zapamtili priču Lajoša Ti i Ljušu Ristića, i pozivanje Ljuše Ristića kao, jel, kolegi nekog ko je studirao na akademiji svojevremeno, a potom bio odličan reditelj, a potom ne znam kakav političar, ali političar. Jel tu nekad su prolazili neki ti koje ste znali iz tih nekih vremena kad nisu bili političari, pa vas sretno, pa kaže, ne, ne, glavno. To, recimo, nisu smeli da, mada Ljuše nije imao ništa protiv toga, ali su u to doba na televiziji, na RTS-u, bili vrlo oprezni ljudi i oni to nisu smeli da prikazuju. To se seća, toga se seća. I sećam se da je jedna ekipa glumaca, vrlo poznatih glumaca naših, kada smo pred raspad sam Jugoslavije, to pamti Vlasta, njega imam kao još uvijek živog svedoka, da je jedna ekipa glumaca koja je trebala da izgovara imena naših tadašnjih političara. A to je bilo Tupurkovski, pa šta je ono tako, da ta garnitura je bila. Pošto su se odigrali ove ćorave bake tamo u Skupštini, jer su htjeli da rastoče Jugoslaviju, onda je bilo, jesi vi zovete Tupurkovski? Gospodin Tupurkovski, on kaže, pa ne, ja se ne zovem Tupurkovski, ovako menja stalo identitet. Uglavnom, nijedan glumac nije trebao da izgovara ništa, sem, ne, nisam to ja, ja sam ovaj drugi, i tako da. I onda se ta ekipa glumaca digla u
u pola noći, bohati, to je bilo dosta kasno ovako, zakukala da bi mogli da ostanu bez stanova, da će njegova, u školi će njegovo dete da ima problema oko ovoga, digli se i zbrisali iz Novog Sada, iz studija. I? I pobegli sa snimanja iz Novog Sada. I to nikad niste snimili ste, da, niste kasnije. Ne, nismo to snimili. Pozvali ste druge glumce. Ne, nismo snimili nikad tu. Nije bilo dovoljno ne, hrabri glumac ne, u tom trenutku. Koga više da zoveš, nemaš ti to. Nije to. Dobro, ali kažete, to je bilo u vreme dok je televizija bila vrlo oprezna. Se to vreme promenilo, ali televizije više nisu oprezne kao što su bile. Mislim, sem tih prijateljstva. Pitaš o cenzuri nešto. A da, tako, pa to. Da, konkretnije, da. Pa tako ste rekli, bili su da. Oprezni, da li su pa danas to je eufemizam oprezni? Za... To je eufemizam za cenzuru. Da li vas danas cenzurišu? Mislim da da. Da? Da je to, da se to vreme tog velikog straha vrlo teško zaboravlja. Uopšte strah se u čoveku ukoreni, on ko razdeljak udari nešto u životu čoveka i tako da se to večito pamti i nikad se ne zaboravlja. I mislim da dok ta generacija cela ne ode sa televizije, ne govorim samo o generaciji ljudi koji su bili na vlasti, nego govorim i o onim doušnicima koji su bili tu sa strane i tako dalje. Dok oni ne odu nekuda, ne, ništa se u suštini neće promeniti. Ajde. Sad bi u stvari ja trebalo gledalcima da kažem da sam zadovoljila njihovu želju da saznaju da Lana Gutović živi kao stav normalan svet, tako što smo evo pokazali. Ispašće da vi u stvari po ceo dan tako šetate i planinarite po obližnjoj nam jedinoj kao planini Avali. A ne živite tako? Kako živite? Kako vam izgledaju dan? Ustajem rano, zato što sam prestao da sedim do kasno. I onda ustanem rano, a možda sam i ostario, pa zato ustajem rano. Onda nešto uradim po bašti malo, dok ustanu ostali. Ili očistim sneg kada je sneg ili tako nešto. Onda pozovem komšiju na kafu, popijemo kafu, onda ja radim nešto u mojoj sobi, gore. Posle malo odem do grada da malo prošetam nešto, vidim i tu. Veče, obično, prosečno sa nekim prijateljima, pozovem ga obično na večeru ili ja idem negde na večeru. I to je kraj jednog dana, obično. Jeste se slikali nekad za neke novine, ono naslovne strane, porodične i tako? Ne. Uspešno izbjegavam. Pa ne, ima tih raznih izjava o novinarima. Na primjer, jedna koju sam zapamtila glasi: vi novinari, bre, uvek očekujete da čovjek dođe ispred vas u 15 minuta koliko ste odvojili za nekog sagovornika i stresa ceo svoj život. Što još ne volite kod novinara? Ono, ne kad volim ste rođeni? Glupost. Ne, samo glupost. I ne volim, u stvari, samo glupost. Samo to. Samo to ne podnosim i tada ću i ćuti. Šta vas najčešće pitaju? Ovo što ovoliko pričam kod tebe, to treba da shvatiš kao kompliment. Hvala. Podrazumeva se da jedan čovjek kada se bavi pozivom, tvojim pozivom, da bi trebalo da se pre svega obrazuje. Prvo. Ne kaže da bude vrhunski obrazovan čovjek, da bude erudit, govori nekoliko jezika, ne to. Kažem da se dovede na jedan nivo, običan civilizacijski nivo. Normalno. Prvo. Drugo, ako je već pozvao nekog čoveka na razgovor i želi sa njime da ima intervju, mora u njemu da ima neke elementarne reference do kojih bi, o kojima, recimo, ne treba njega da pita kada ste upisali akademiju, da pitaš mene kada sam upisao akademiju, ja ne znam kada sam izašao iz pozorišta zadnji put. Tako je glupo pitanje kad mi postavi neko na početku razgovora, ja tog trenutka praktično odustajem od tog razgovora. Odustajem od intervjua.
Prepričavali su mi intervjue gde ste došli u tu situaciju da morate da sedite, da vas slikaju, a da ste vi odgovarali sa da ili ne. Da, bilo je tih intervjua. I kako reaguju novinari na to? Pa trude se da mi uvale kosku u slengu. Ili kokni, bolje rečeno. Da uvale, da mi uvale kosku da ja počnem da vodim njihov, da ja uzmem da radim njihov posao. Da ja sebi postavljam pitanje i da istovremeno ili malo kasnije sam sebi dajem odgovore. A iz tog odgovora da proizađe novo pitanje koje bi ja sam sebi postavio, na koje bi opet dao svoj odgovor. Otprilike, traže od mene da budem kao svinja, pakovan u svoje sopstveno crevo. I ja to nisam htio da pristajem. Šta je to što bi vas nateralo da prekinete jedan intervju, da se okrenete, sednete u svoju Ladu? Tu ste isto kopirali Vlasta Velisavljevića. On je prvi kupio Ladu, nije voci glumac. Da, da, da. Dobre, imao je pravo, i dobro me je nagovorio, to je divan auto. Odličan je auto. Baš dobro. Terenski auto. Biće mu lakše posle ovog priznanja. Da. Dakle, stali smo do toga, šta je to što bi vas nateralo da ustanete s jednog intervjua i odete? Ne znam zbog čega. Pošto nisam sklon tome da burno reaguje. Nisam, da. E, ali da se vratimo na priču o normali, pošto smo radili tu malu vežbu, jel? Male stilske vežbe, kao šta je normalno i kako se živi kao sav normalan svet i to. A jesmo mi uspeli da ostanemo normalni posle svega što nam se događalo? Mislim na bombardovanje, mislim na ratove, mislim na sve te tekovine naše decenije unazad. Potpuno je paradoksalno očekivati i u stvari nemoguće očekivati od jednog čoveka koji prođe, recimo, samo ovaj zadnji rat. Znači, vreme Miloševića, predmiloševićev period, pa da idemo i dalje, da pođemo od Tito, posle Tita Tito i tako dalje. Sad, nadalje više i ne pamtim, ali ja pamtim ovo posle Tita Tito. Od te poplave od jednom raspuštenih ljudi, političara, besprizornih, koji su cepali državu kako su hteli, od ljudi koji su promovisali svoje politike na sve moguće načine, kačeći i pozorište, naravno, proizvodeći reditelje, glumce, koji su po njima bili zgodni i tako dalje. Pa zatim, posle perioda u kome zemlja ulazi u međunarodnu izolaciju, kada nema one ni redovne ekonomske kontakte sa svetom, ne govorimo o kulturnim, pošto kulturne nikad nije ni imala. Izuzimajući ako ne računamo Bitef i tako nešto što čemu mi tepamo da su kontakti sa inostranstvom, kažem, da čovjek posle takvog jednog perioda, pa posle toga je bombardovanja, pa i svega što je bilo posle toga od uvođenja ovog demokratskog sistema, to je 5. oktobra na ovamo, da očekivati da ja ličim na neko Holanđanina, na primjer, koji, ili Šveđanina, koji 500-600 godina ne zna šta je rat. Niti je čuo rat, niti njegov otac zna šta je rat, niti njegov deda, niti pradeda. Ako bi ja trebalo da ličim na njega, ja bi onda, ili on ili ja bi morali da imamo neki težak mentalni poremećaj, da bi mogli da budemo slični. Ako se uzme u obzir sve ovo što sam do sada ispričao, mi dobro izdržavamo ovo. I zadivljujuće smo normalni. Pa kako ste prošli kroz taj period bombardovanja? To je, samo smo govorili, pa sad ne može više ništa da nam se dogodi, a onda kad smo čuli prve sirene, onda smo rekli, pa ima još nešto. Kako je izgledalo bombardovanje iz vašeg ugla? Pa, nikako ne pohvalno za Ameriku. Interesantno, ja sam znao da smo mi mali narod, znao sam da mi nemamo poslovično nikada pravo. Znao sam da su uvek krivi ovi koji su na vlasti, u ovom slučaju je bio Milošević koji je bio večito krivac i do dan danas je krivac i tako dalje. Znao sam to sve, ali sam ipak i dan danas ne mogu da taj to mišljenje o Americi izgubim. Ipak mi je Amerika ostala u jednoj vrlo lošoj uspomeni. I ne mogu o njoj da mislim. Čini mi se još dosta dugo vremena
nešto pozitivno. Mislio bi, ako bi nešto mislio pozitivno, mislio bi da se iza toga ipak krije neka akcija koja bi bila vrlo slična. Recimo, bombardovanje baš tornja, ovako, televizije. Zatim, ne mogu da zaboravim gospođu Albright. Ne mogu da zaboravim onoga Jamie Shea. I kolateralnih grešaka. Kolateralne greške i tako dalje, i tako dalje. Tako da mi u odnosu na to ogromno bogatstvo jedne tako velike zemlje i na takve stvari koje čini, greške moje zemlje i mojih ljudi, da mi je Milošević nevin u odnosu na Clinton. Je li vas bilo strah? To, ono, ljudski, jeste se plašili, išli u podrum, sklanjali? Nisam se bojao, nisam se plašio. Ali mislite da sad u najavi, da kad bi, ne daj Bože, bilo, da će nam se vratiti bilo koje od tih zala koje smo prošli na 3 dana, je li bi izdržali ili smo već na ivici pucanja? Evo, zamislite sad da opet morate da muljate s čekovima, hiperinflacija, ujutro je to veliko, u podne već ništa ne znam. Što da ne vidiš? Kako ste se snalazili u vremenima hiperinflacije? Ono, uđete u Beograđan koja je samo čačkalice. To je prizor koga se seća. Dobro, ali to su, kada... Kada se život razume u svojoj... ovako bar kako ga ja razumem, kao kompletnu jednu pojavu. Onda ta nemaština je posledica jednog drugog postupka i ona je prirodna. Neprirodno bi bilo kada bi Milošević odbio Rambuje ili ne znam ja šta je on radio još kad je se čiftao, kad je rekao ne ili ovo ono, posle onih silnih tupih referenduma i tako dalje, kada se opkolio ljudima sa kojima se opkolio, da posle takvih grešaka bilo bi potpuno neprirodno da sve radnje budu u redu i da to Zapad kaže u redu, ma ne, super si ti, ti si divan i tako dalje. Mada je Zapad, dok mu je to prijalo i podržavao njega, on ga i proizveo u krajnjoj liniji. On ga je proizveo, on je bio nezaobilazni faktor. I kažem, a kada se sve to uzme u obzir, onda je meni bilo i normalno da u Beograđanki prodaju samo čačkalice, jer šta će drugo da prodaju? Zadivljujuće, odakle im čačkalice. Dobro, a kad se sve to završilo, je s očekivanjem bila veća, vaša lično, recimo? Kada, posle 5. Da, da će sad naglo doći do prosperitete i boljitka. Ne, već sam tada bio mator. Već tada nisam, nisam verovao u te svičove, taj fantastično brzi, tu promenu karaktera. Pre svega, ne mogu da verujem čak ni u promenu karaktera jednog čoveka, da će uspeti tako brzo da se promeni. Verujem da isto kao i državu, samo nekog čoveka, samo teška bolest može da mu promeni karakter. A inače ne ovako. Znači pad. Opet pad. Tako da nisam verovao da će posle 5. oktobra nešto da se dogodi i sva moje očekivanja su ispunjene. A da su vam u nekom naletu posle 5. oktobarske revolucije ponudili nekakvu političku funkciju i rekli, evo, Lana ima snagi, ima neku viziju, ili biste pristali na neku funkciju? Ili mislite da je to tako strašan posao da bi vam prvo bio užasan, a posle toga dosadan kao odlazak u pozorište? To traži manipulisanje, to traži ovo što se na našem jeziku, približit ću to većini naših gledalaca, to traži kurvanje. To vođenje nekih velikih tako resora tipa kultura, na primjer, ili sveće. I to traži da ugodim, recimo, ljudima za koje pouzdano znam da su bedni, ništavni stručnjaci i tako dalje i tako dalje. Ja bi tu, mislim da bi bio vrlo nespreten u tom. Mislim da je, odnosno, bio bi vrlo spreten, ali bi bio vrlo grub. I zato što bi bio tako grub, bio bi veoma neomiljan, jer je mnogo ovih koji su potpuno netalentovani, koji su došli na položaje, na mufte. I na mufte i opstaju još uvek u kulturi. Tako da bi ja ostao u manjini, sigurno. Kao što sam i sad u manjini. I kad smo kod reklama, ali postoji nešto što biste reklamirali? Od proizvoda. Da. I šta bi to zahtevalo? Veru u proizvod ili bi zahtevalo veliki broj nula na nekom ugovoru? Pa,
novac je značajan kod mene u životu i mislim da bi, ali bi morao ipak taj proizvod da ima neki, ipak bi morao da ima nešto kao što je, volio bi da je reklamiran pivo, na primjer, to, to mi nekako ovako izgleda malo, neki alkohol, neki duvan, mada i niti pijem, niti pušim, ali to bi mi se recimo svidjelo, onda ne bi volio prezervative da reklamiram, niti da bude maneken, još manje, jel? Ali eto pivo, recimo tako, neko alkoholno piće. Ali to pojavljivanje glumaca u reklamama znači da, da smo postali deo sveta u kome sve velike javne ličnosti reklamiraju i zalažu svoj lik i delo za neki proizvod, ili znači da je dotle došlo i da su glumačke penzije između 10 i 14 hiljada dinara, a o platama da i ne govorimo, pa je to način za dodatne, ostvarenje dodatnog prihoda. Nisam znao da je tako bedna ta plata. Glumačka penzija, jeste. Da. Pa ste vi u udruženju? Da, u udruženju se vam nisam znao da je penzija tako, ali nisam u penziji. Pitajte vlast. Da, je li tada stvarno? Pitajte vlast. Mislim da, ne mislim da su glumci bedni, oni su od uvijek bedni, nego tu nema ničeg novog u toj bedi glumačkoj, ali ima nešto u sistemu razmišljanja ljudi koji se bave biznisom, poslom. Mi postajemo potrošačko društvo, nužno postajemo potrošačko društvo i reklama dobija pun značaj. I ne daju oni badava te tolike novce za reklamu. Znači da im se to sigurno vraća. A pošto se to vraća, to znači da ipak postoji sistem, ekonomski sistem razmišljanja. I u tom smislu ja razmišljam o, u tom korpusu ja razmišljam o glumcima koji daju svoje ime ili lik za reklamu piva ili tako nešto. E, da platimo kafu, da ne bude kao, kako beša ona priča o vašem ujaku koji je više puta istim novcem plaćao muzičare? A da, to je lepa priča. Ajde, a bolje vi nego ja. Ja ću da platim. Ne, bolje vi da ispričate, ja ću da platim. A to si. Pošto sam ga ovako ja zvala, je li to? Ne, uvijek je bio duhovni čovjek i ima je, ja ga pamtim, kosu ima onako visoku, pa sitno kolmovan. I bio ljubavnik veliki. I pošto je Ivanjica bilo malo mesto u kome biti ljubavnik, to je švaler, to je bilo strašno. I onda bi se sakrio sa tom svojom ljubavnicom, pošto je taj hotel Moravice imao jedan, bio stakleni zid kroz koji se videlo sa puta šta se unutra događa u hotelu Moravice. Ali je bio jedan sto koji je bio iza, pošto je takva arhitektura, bila tu jedan mali ispust i tu je bio stočić jedan. Iznad stočića, ono mesto za šešire, čiviluk, i iznad tog mesta za šešire, onog podesta za šešire, rupa od ventilatora. Raziđu se ljudi iz Moravice, odu kuće, spavi pristojni ljudi, naravno, a ovaj dovede iz prilika svoju ljubavnicu, uđe na sporedna vrata u hotel Moravice, već je platio on tamo i muziku i pripremio kelnera, sve završio. Sedne, sakrije tamo iza ćoška, a onda se vidi sa ove strane gde ljudi prolaze da može da odpozdravi, ali da ne mogu oni da uđu unutra. Pojedu oni te ćevape, ono muzičari dođu, cigani, oni svirnu po nešto, oni izvadi novac, plati 500 dinara, recimo, nije važno. Kaže, i onaj violinista, onaj vođa onog orkestra, on primeti, kaže, celom onom orkestru pokaže oni 500 dinara, pa na onaj podest u šešir, koji je bio na onom podestu za šešire, stavi ono, on opet 500 dinara, on opet s celom orkestru pokaže da nema krađe, nema laži i prevare, u onaj šešir gore stavi. Ovaj moj se izvini svoje devojci, izađe pa okolo, naslaže sanduke od pive, one prazne, gurne ruku kroz onaj otvor od ventilatora, izvadi šešira onaj novac. Vrati se opet muzika, on opet novac, on je opet u šešir jedno, dva, tri, deset puta. Sad u njegovoj priči to izgledalo ovako, kaže.
Milane, kad ja vam pričam, koliko sam se ja njima nadavao para to veče, kaže, zamisli koliko je to bilo kad su cigani počeli da me žale. I kaže, ja završim to veče, ispratim nju do kola, kaže, sedi, molim te, zanima me, kaže, da vidim šta cigani rade ovi iz orkestra, kad su videli u širu samo dve novčanice. Kaže, provirim kroz zavez unutra, a oni se već tuku. Stolice sevaju, da. Eto, to je ta priča. Jesu ovakve ove duhovite priče nešto stvari što ljudi od vas očekuju kao predubeđenje na osnovu filmova i pozorišnih predstava? Ja ne znam šta ljudi očekuju, ali ja od života očekujem ovakve duhovite priče. Ja to i to biram u životu. Takvu zgodu, takvu priču, takvog duhovitog čoveka, takav sticaj okolnosti, nešto što je bizarno, nešto što može ovaj redovni očaj da maskira i da izazove taj, kako već kažu za smeh, kažu da je tehnološki višak radosti, da izazove to da recimo smeh, ovo što vi sad činimo. Stali smo kod ove lepe priče, idemo dalje. Aha. Morat ćemo da preskačemo zid, kako stvari stoje. Ajde ovdje. Da ne idemo okolo. Dobro, i sad kad kažete, ste preskočili s kamerama? Super. Na ona uobičajena pitanja na temu kao kad ste rođeni i to, dodaje se uvijek jedno pitanje koje glasi šta ste hteli da budete. Pa sam videla da svuda gde vas pitaju šta ste hteli da budete, a vi kažete sve. A danas, ovako kad se okrenete, šta biste još voleli? Mislim, ne mislim da je vreme za potlačenje crte daleko bilo, pošto koketirate godinama sve vreme od kad pričamo. Ali dakle, šta je to što biste voleli? Kakvim biznesom u životu još da se bavite? Pa sve to što bi mogao da... Svako neko zanimanje kojim bi mogao da se bavim, a da imam što manje kontakte sa ljudima. Znači, pisac, slikar. Evo, ispostavio se da kao glumac mogu sam. Zatim da se bavim. Eto, sad, samo da što manje kontakte sa ljudima. Onda je ovo bio poseban napor, pošto ste kontaktirali sa dva snimatelja Toncem i jednim novinarom. Pa... Ne, ipak da se rastavimo pre nego što se posvađamo, jel to? Ne, meni su rekli, najbolje što može da ti se dogodi je da bude ljubazan, što je prosto mala procentualna mogućnost, a najgore što može da ti se dogodi je da bude takav sagovornik kao da govori replike iz predstave Buba u uhu. Da, mumla. Da, pa dobro, nisam, ti imaš beneficiju nad ostalim osobama sa kojima sam razgovarao, jer ja poznajem tvoju mamu. Tako jednog dana kad vaša deca budu negde došla, ja ću kažem, znam vašeg tatu i eto, pomoći ću vam sve što treba. Mislim, da, pa tako i treba da bude u stvari. Ne rodbinske veze, nego... Mislim, preporuke. Preporuke bi trebale da budu po roditeljima. Da, i mi bi trebalo da budemo preporučivani jedno drugome po minulom radu koji su imali naši roditelji. Dobro. A koji je tako svetao da podrazumeva da će od takvog čoveka izaći takva novinarka kako si ti. A da li će... Da to bilo se nekad prepadnete od one situacije, doći će vam deca kod nekoga, oni će reći, jao, to su lane, tova deca, kakav je to namćor. To se podrazumeva da će biti. Kaže, Hamlet kaže... U tekstu, kaže, u Hamletu, kaže, budi nevin kao, ne znam, jaka nevina kao sneg, nećeš izbeći kleveti. To je prema tome, ni ti nećeš izbeći kleveti posle ove emisije, sigurno. Ni ti nije. Jeste postajali više prijatelji ili neprijatelja? Na koga će češće naletati vaša deca? Moje ponašanje me štiti od simpatije mnogih ljudi. Čima se dičem. Lana, hvala. Ćao. Ćao. Evo ti ovo.
E su to te udice na koje treba da se upeca Vlastove ili Savljević? Zašto? Jel on takve nema? Ne, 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 neka vidi da ja svaki dan idem na pece. On to ne može sebi da priušti. Zato što mora da radi, stalno snima nešto. Da, da, i stalno je u pozorištu. Au! Kako ide ona čuvena srpska da komši krava i to? Da, da, da. Bude živa i zdrava. Lane, hvala. Dobro, molim lepo. U, sva sam se preznojila, mislila sam da ću preživeti ovaj intervju s takvim namćorom. A kad ono ispada pristaje... To nije bilo loše, jel? Nije. Gledajte. Ćao.